žene se ovde još uvek nekako nipodaštavaju. Žene se još uvek ovde na ovom podneblju omalovažavaju, sputavaju, a ja i pored nedostatka koji imam, to je vid, činjenica, najvažnije čulo, za mene jeste. Ja sam zagrizla u nešto što, moram da kažem da je čak i muški posao, s obzirom na to da ja nemam veliku podršku od države, tako da ja moram između ostalog, pored toga što propagiram kako treba da se govori, da je čitanje, negovanje lepog čitanja jako važna stvar za našu naciju, za našu nacionalnu kulturu. Ja moram da se suočavam sa mnogim stvarima koje zaista, verujte, nekoliko muškaraca, ono što ja odradim, ja ponekad sebi kažem, Bože, Bože, neki bi se umorili da ih je 10-ak pa da su na mom mestu. Tako da mene određuje upravo ta moja prejaka energija. Ovo je praznina, sve je počelo da stagnira, nekad su te audio knjige bile na vrlo visokom nivou. Ja sada shvatam da više niko ne vrednuje dobro akcentovanje, da više niko ne poštuje dobru dikciju, da više niko ne vodi računa o interpunkciji, da je sve jedno ko kako pročita, da su čitanje sveli na jednu tek tako, eto, situaciju koja se dešava. Eto, ajde, ko hoće da pročita neku knjigu. Ja sam htela da se to ne dopusti i da probam da vratim stari sjaj onim nekada izuzetnim spikerima, glumcima. Na polju zvučne knjige, ovogodišnjoj produkciji, svakako najveće osveženje je antologija Svet oko nas, evropski gradovi u novoj srpskoj pripoveci, koju je priredio Gojko Božović, Arhipelag je dakle izdavač, a ovoga puta je to nadograđeno jednim zvučnim izdanjem u saradnji sa fondacijom FIBI. Nevena Jovanović je poznata našim slušalcima već, bila je gošća emisije Nevidljivi ljudi i sa njom smo i razgovarali jednom prilikom o zvučnoj knjizi. Nevena, kako ste se uopšte odlučili da upravo ovom knjigom otvorite ovogodišnju sezonu, posle dobre saradnje, naravno, sa Malom kutijom Mihajla Pantića, koja je takođe objavljena u saradnji Arhipelaga i FIBI fondacije? Hvala Ranko na najavi, ali ja moram samo da dodam, pošto je rečeno da je to u saradnji sa fondacijom FIBI i takođe saradnji sa, možda najznačajnijoj meni, to je saradnja sa bibliotekom za slepe u Savezu slepih Vojvodine, to je njihova delatnost, znači biblioteka za slepe magistar Omer Marinkov. I jako je važno zato što je mene ta saradnja i podstakla da ova knjiga bude ovako lepa kao što jeste lepa. A zašto smo se opredelili? Opredelili smo se zato što sam ja osetila tu prazninu, jer znate kad među 500 izdavača neko skupi hrabrost i objavi audio knjigu, ovoga puta je naša audio knjiga jedina na sajmu, da to podvlačim. Koliko god se zvučna knjiga više bude prihvatila u široj čitalačkoj publici, toliko će to biti i olakšavajuća okolnost baš za one kojima je ona, da kažemo, jedini izbor, a to su slepi i slabovidi i oni koji otežano mogu da čitaju štampano delo pa su opredeljeni za zvučnu knjigu. Jer ja sam stalno potencirala da audio knjiga nikako ne sme da se podvede samo za one koji nemaju vide, nego da je audio knjiga nešto što se sluša, a sve što se sluša zapravo mogu da koriste oni koji imaju sluh. Znači, praktično, ako to tako ne bi bilo, onda realno sluh nikome ne bi ni bio potreban, pa bi onda samo slepi bili ti koji slušaju knjigu. Prilično još kao malena sam lepo govorila i ja još iz svog detinjstva imam neke snimke. Kad god dođu novinari, onda mene tako. Prvo sam bila u specijalnoj školi i onda ko će da predstavlja školu, to sam uvek bila ja. I ti snimci postoje. Prvi moj dokumentarni film je bio film Nevidljiva ruža. U Zemunu, u Zavodu za lica oštećenog vida Veljko Ramadanović, žive i uče deca koje su slepa od rođenja i ona deca koje su kasnije izgubila vid, potpuno ili delimično. Tako su i dolazile drugarice moje i moje sestre. Jednog dana je došla jedna devojka, zvonili su na vrata, ona je ušla unutra, naravno ja sam otvorila, pružila mi je ruku i rekla je zdravo i ruka je, tačno sam osjetila kako je zadrhtala ruka. I onda smo mi sedele, ja sam je
služila i pitala sam je hoće li bombone. Ona je naravno rekla da će ona i vodila me kroz moj sopstveni stan. Ja znam da se po njemu krećem, ali ona me svuda vodila. I ona je rekla da će sama da uzme bombone i ja sam se onda naljutila i rekla sam da ja dobro poznajem to i da ja mogu da je donesem. Onda su mi rekli da prijem kameru i tako su mi rekli. Ja prosto od tada se nekako tako i ponašam, a to što znači da prijem kameri trebalo bi da prijam i ljudskom oku i da na ulici budem pristojna i da se lepo ponašam i da, eto, lepo govorim. Da li knjige koje vi objavljujete stižu i do ljudi koji nisu slepi i slabovidi? Po moje knjige i najviše stižu do ljudi koji nisu slepi, mada sam ih sve ono što sam objavila, bilo je tu, ima sada već preko skoro 50 knjiga. A što se Arhipelaga tiče, moram da kažem da je to sjajna saradnja pre svega sa gospodinom Božovićem, jer znate, mi tako timski radimo. Sve ono što ja uradim, to prođe i kroz njegove uši i kroz njegove ruke. A eto, sad je, kažem, došlo i do ove saradnje sa Bibliotekom Saveza slepih Vojvodine. Ja bih svakom poželjela da doživi tu saradnju sa njima, sa Jasnom. Ono kako smo mi ovu knjigu sada radili, koja se pojavila na sajmu, zaista to je bilo vrhunski. Sa nama je i Jasna Negovanović, koja je takođe učestvovala u priređivanju ove knjige i u produkciji samoj, u lektorisanju i u obezbeđivanju uslova, angažovanju svih glumaca. Kakva su vaša iskustva uopšte sa zvučnom knjigom i koliko intenzivno radite na njoj? Pa, tačno je sve ovo što ste rekli i ovoga puta nam je zaista bilo posebno zadovoljstvo da eto imamo priliku da zajedno sa Nevenom uradimo ovako jednu malo drugačiju, ekskluzivniju, neobičniju knjigu nego što je to ono što mi svakodnevno radimo. Ja sam išla u Zemunsku gimnaziju i bila sam, to je novinar saradnik, i onda su se tu izučavali stručni predmeti vezani za novinarstvo. Znači, ono što sam ja postojala je ta želja. Ja sam posle gimnazije konkurisala na Radio Indeksu, gde nisam prošla, jer navodno je, mislim, to je tada bilo bez veze, ja sam navela između ostalog da ja ne vidim. Svetlo je za mene nekako prijatno, fino, sjajno, a mračno je strašno, tako. Neko kad mi kaže kakvo je nešto boje, ja odmah razmislim o tome i odmah mogu u svojoj glavi da stvorim predstavu da li je to svetlo ili tamno. Ali kada krenete da studirate filozofiju, onda vam interesovanja odu na razne strane, jer ona je takva, ona vas obuzima i prosto ne dopušta da budete jednosmerni. I onda je mene tu svašta interesovalo, da kažem, eto, između ostalog, taj dizajn zvuka, pa onda me je zanimalo, pa sam jedno vreme počela da malo preispitujem sebe, svoju veru u Boga, zašto ona postoji, zašto ne postoji. I tako, to su sve te neke iz moje škrinjice. Evo sad ja to izvlačim kako je to nekad bilo iz glave. Znate, ja mislim da se meni ipak desilo najbolje što je moglo, da sam u dobroj sredini, trenutno tu gde su me ljudi prihvatili, imam mnogo dobre kolege i radim u jednoj modernoj firmi koja se bavi industrijskim računarima, informatikom u svakom smislu, predavanjima i između ostalog imamo i jedan deo koji se vezuje za izdavaštvo. Tako da mislim da se meni desilo najbolje što je moglo, iako nisam birala baš u onom najužem smislu, da kažem, da, ja bih to želela da radim i time da se bavim, jer, znate kako, u slučaju nedostatka jednog čula baš ne može tako lako da se bira. Ja često postavljam sebi pitanje, možda svakodnevno, ima li sve ovo smisla što ja radim? Recimo, eto, ja se bavim audio izdavaštvom i možda još po nekim stvarima ide, ali onda uvek dobijem odgovor. I odgovor glasi ima. Ima smisla, zato što ja živim iza te trenutke. I to je meni, i čak i to ta budućnost, možda, neka to budu trenuci, moja budućnost će biti lepa. I to da budu svetli trenuci, moja budućnost će biti lepa, jer posmatrajući sve ovo što nas okružuje, ja znam da to nešto ne može da bude kontinuirano, za tako nešto ne postoji uslov. Ja sam to jednostavno prelomila u svojoj glavi, u svom srcu,
u duši, jer to sve zajedno može da vas ukoči i mentalno i da vas zaboli i da vas rastuži i takvo stanje. Ali taj odgovor da ima smisla, eto on meni gradi budućnost. Znate, ja sam srećna, ja ću od ovog trenutka koji se desio na sajmu knjiga, da je moja audio knjiga bila jedina premijerno predstavljena na sajmu, iako bilo je još audio knjiga na sajmu, ja ću biti srećna jedno 3 meseca i to je meni velika stvar, to polako zalazi u tu budućnost.